Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u još jedan intervju. Ja sam Dragana Jorgaćević, a moja današnja gošća je jedna prelepa mlada dama koja se posle duže pauze vratila na našu muzičku scenu. Imam čas danas da ugostim Katarinu Sotirović. Kaća, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Pozdrav tebi, ekipi i svima koji gledaju. Ovo je meni sad ovako prvi put nešto, YouTube kanal mi je onako poprilično nešto novo. Novo, dobro. Tako da moram da se naviknem da nisi nešto na gost na televiziji, da je sve ono caka, nemamo forme, nema klišeja. Pijemo kafu, pričamo. Tako je, super, pričamo. Super, pričat ćemo, da. Imamo i dosta vremena. Ja znam da, inače, žene, mi nemamo toliko vremena, pogotovo kad imamo porodicu, ali je dobro što nismo ograničeni, pa ćemo da ćaskamo o svemu i nadam se da će ti biti kod nas prijatno. Dobra organizacija danas i sve je super. Da, organizovala sam se što se tiče svega, kuće i dece i svega, tako da imamo vremena. Praktična žena, šta ti kažem. Naravno, vratila si se, pričat ćemo o tome i o tvojim projektima, ali mene interesuje onako, ja bi malo da upoznam našu YouTube publiku, a i šire, prosto da se vratimo na neke tvoje početke. To je bilo ono davno, ali ti si počinjala negde 97. Jel' tako? Ili sam... Pa 97. sam ja, to su više bili neki moji, da kažem, amaterski početci iz hobija. Dobro, tako to nas interesuje negde, kako je to krenulo sve. Pa bez veze, mislim, ja sam završila srednju školu, upisala sam fakultet, to je bilo vreme kada je u Srbiji, ja mislim da tad još uvek bila SR Jugoslavija. Da. Da je bilo jako teško za život i da je bilo užasna borba, mislim, za opstanak. I da je to bilo period i pre onog bombardovanja i svega. I ja sam odrasla u Beogradu u jednoj porodici, mislim, skromna jedna porodica. Mama i tata su ekonomisti bili i radili su u državnim firmama, u, ne znam, to je tada se zvalo SDK, ljudi koji starije generacije... Jedna, kako kažu, klasična, lepa radnička porodica, gde si tako je, živala normalno, imala se tako je, da. Najnormalnije, išla sam u srednju školu, upisala fakultet i nisam imala uopšte ambicije, nikada nisam imala snove i želje i ambicije da se bavim muzikom profesionalno ili da se bavim uopšte javnim poslom. Naprotiv, o tome nikad nisam ni razmišljala. Želela sam da studiram pejzažnu arhitekturu, to sam na kraju i upisala posle srednje škole, a sve ovo što mi se desilo posle, je bilo prilično, ne, mislim, ne znam ušte kako to da definišem, ali je zaista bilo očigledno sudbinski, jer ja to nisam ciljno, nisam htjela da mi se to desi u životu. Kažem ti, uopšte nisam nikad ni maštala o tome. Pevala sam onako kod kuće, u društvu, za sebe, za društvo, za svoje roditelje, za svoje prijatelje. Kad se okupimo, pa znaš i sama kako je to, nekim privatnim veseljima ili nekim... Dobro, neki talenat je uvek postojao u tebi, znači nije to bilo tako. Ja sam završila muzičku školu, ne radi se o tome. Violinu sam svirala i sluh je tu bio, pa je tu bio. To nam je jako bitan podatak, znači ti si ipak, da, to je divno. Ali kao da kažem da sam se nešto trudila da postanem ovo što jesam danas, nikada. To se zaista desilo slučajno. Kako je bilo tada nastupati u 90-im godinama? Prosto drugačija je situacija bila u zemlji, situacija oko nas. Nije bilo toliko, čini mi se, pevača na svakom koraku. Bilo je lepše i lakše. O tome se radi, da. Velika je razlika, pretpostavljam. Jeste, bilo je super, bilo je rasterećeno. Bilo je nekako malo, jako malo mesta na kojima si mogao da čuješ muziku uživo i to su uglavnom, svirala se uglavnom pop muzika, dalje je to bio neki od naših kolega koji sviraju klavir ili klavijature i pevalo se kao nekada na moru kad ideš šetalište uz gitaru i tako. Tako da je to nekako bilo vreme takvo. Bendovi i veliki nastupi, klubska svirka, to je došlo tek kasnije, posle 2000-te, znači 2000-te. Ta mašinerija svega što je onako prebuđeno. Kasnije. Ja sam bila jako mlada kada sam ušla u sve ovo. Kažem ti, iz čiste radoznalosti, ja sam počela da pevam iz tog nekog hobija sasvim slučajno, jer sam se zadesila na nekom 18. rođendanu i... Tu je bio klavijaturista koji je i svirao i pevao onako one man show i mene je drugarica zamolila da njoj, eto, za ljubav, za rođendan, otpevam par pesama, da njega mi pitamo, izvini, jel možemo mi da otpevamo par pesama?
on je onako prilično nevoljno meni dao mikrofon. Sad ćeš ti da mi pevaš. Sad ćeš ti da mi ajde kao, znaš, ja da, ovdje da. Radim, zarađujem, tu su mi vlasnici lokala, sad ćeš tamo neka mala klinka pojavila sa 18-19 godina da mi uzme mikrofon. Međutim, mi smo ga zamolile lepo, onako ljubazno, pošto to bio eto, 18. rođendan moje drugarice. Ja sam opevala 2-3 pesme, sećam se da je bila, ne znam, Doris Dragović i još neki magazin je bio u pitanju, to je bilo to vreme. I pretpostavljam da je taj isti gospodin ostao bez komentara, jel? Pa znaš šta, nije ostao bez komentara, naprotiv. Ko je sad ova devojka? Ostao je zatečen i onda je pitao me je da li ja inače pevam negde, sam ja njegova neka koleginica za koju on ne zna. Ja sam rekao, ne, ja ne radim, ja sam studiram, ovdje sam na rođendanu nekom. I onda je on pitao, pa li bi ti radila sa mnom? Kao, ja sam sad tu onako ostala skanjena. Priča je dobila skroz drugi smer. Ja kažem, ne znam, ajde da, mislim, možemo da se dogovorimo, sačekaj da možemo da se vidimo van rođendana, da popijemo negde kafu, da vidim. Meni je to kao kad bi mi sad neko rekao, izvini, da li ti sad hoćeš da radiš, da budeš slikar? Mislim, ja kao, daš, daj da vidim prvo mogla kako bi, se drži četkica, gdje su boje, kako se meša. Znači, nisam nikad u životu naslikala ništa. To je isto tako bilo. Znači, ja nisam nikad pevala, nisam se bavila pevanjem, nikad nisam sa mikrofonom imala nastupala susret. Nastupala na sceni, nikad ništa pre toga. I onda sam ja, naravno, posle razgovora sa roditeljima i posavetovala sam se sa njima, naravno, uvek prvo od njih, tražim savjet i mišljenje. A onda i sa nekih par drugarica, drugova. I oni su zaista svi podržali ideju. Rekli su što da ne, šta fali, eto, kao malo imaš za džeparac. Vremena su takva kakva su. Tako, ajde da to je fin negdje. Posao, šta pevaš, uživaš, voliš to da radiš. I to je tako krenulo. Ti si tako krenula? To je tako krenulo. Ja sam bila potpredana anonimus. Mislim, eto, neka devojčurak tu koji pevuši tako po par lokala u Beogradu. I onda je došla ta... To je bilo sve tipa 98. 99. Menjala sam naravno saradnike. Pa kako je bilo u to vreme kad si počinjala? Jesi imala menadžera, mislim menadžera, neko ko ti je pomagao da zakažeš nastup, da gde da nastupaš, ne. Kako da se postaviš? Ne, to je bilo, ja sam tada sarađivala sa kolegama koji su već imali organizovana mesta na kojima rade. I u tom slučaju nije bio potreban, nije to bilo posla na tom nivou. To je bilo čisto onako... U dogovoru, da, sa dva, tri lokala u Beogradu. U to vrijeme sam, sećam se, radila kod Nede Ukradenu, lokalu na Banovom brdu. Ona imala kafić koji se zvao Stars. I tu smo radili čak i jedan doček nove godine. I ja sam tad zaista bila jedna devika koja nije imala ni karijeru, niko nije ni znao, čak niti njih je interesovalo kako se mi zovemo. Njima je samo bitno da oni imaju lepu muziku to uveče. Da uživaju. Da uživaju i tako, da dođu na piće, kad dođu u izlazak, da oni imaju to. To ima i danas jako puno takvih lokala koji imaju živu svirku i da ti ni ne znaš kako se zovu pevačica ili klavijaturista ili gitarista. Dođeš da se opustiš. Tako je, dođeš da se osjeća, vidiš neko svira, lepo peva, super, provedeš tu dva sata, ideš kući. Tako sam i ja radila na početku. Onda sam prešla u jedan veći band, momci su sarajili je svi, radili smo u Hajatu, u Ellington's klubu dole, koji je bio u sklopu hotela Hyatt. Uglavnom su tu dolazili gosti hotela, stranci, i tu su se organizovale svirke 3-4 noći nedeljno. Svaku noć je bio drugi band nastupao i svirala se samo strana muzika. Zbog toga što su, eto da kažem, 80% gostiju su bili stranci, gosti hotela, Hyatt, i tu smo mi uspeli da zakačimo i dobrih nekih par velikih žurki na nekom gradskom nivou, da li je to bio, ne znam, izbor za mis, pa posle toga neke bankice tu napravi, pa onda mi sviramo, ili sećam se tako nekih stvari koje su bile tipa vezane za neke velike firme, pa koje su tu na tom mestu pravile njihovu proslavu i angažovala nas da sviramo. Tako da je to bilo onda, da kažem, neko povećanje obima posla, nivoa na kojem radiš. Znači, ti sad ideš
malo po malo sve stepeni. Da li si bila svesna kako to ide postepeno i spontano, postepeno, da ti više nisi bila samo devojčurak koji eto zabavlja ljude, nego... Jesam, zato što ljude, više, više ljudi te čuje. To i traži, i želi da ih zabaviš, da im pevaš, da prosto... Jesam. E, da to je imponovalo tebi. Svakoj mladoj devojci, pogotovo ti početci, su najteži, čime god da se baviš u životu. Jel ti imponovalo da neko kaže ja hoću tamo zato što Kaća peva tamo i sviđa mi se kako peva? Pa u to vreme ne. Nisi bila svesna nisam, možda toliko ne, toga, ne, da. To meni je to tako nekako bilo... I dalje zabava, igra. Da, zabava, da, da. To je meni sada, nakon 20 godina posla, sada mi je lepo da to čujem. Jer je to onda potvrda... Posle svega što si prošla. Potvrda nekog uspeha da, i da kažem da sam bila na dobrom putu. Ali tada, u to vreme, ti imaš 20 godina, tebi je to tako sve kao neka... Izlazak, zabava, eto, izlazak, i pevaš, jest, da. Jest. Kako je došlo? I uzbavaš neke parice, da, i kao da. To je to. Tebi je, u stvari, zaista onako velika prekretnica, saradnja, negde si 2-3 godine si solo pevala, je li tako? Jest. I onda je došao ovaj Cocktail Band. Ali znaš šta, pre toga je došlo bombardovanje koje nas je sve... Unazadilo, nažalost. Zamrznulo potpuno posao. Hayat je bio zatvoren jer je bio meta u to vreme, naravno, kao jedna od najvećih, da kažem, meta za bombardovanje. Potpuno je sve bilo onako blokirano i mi smo se povukli iz posla. I 2000-te, kada se situacija sredila, ja sam, znači ja u to vreme više nisam ni radila, ni pevala, ni sa kim, otišla sam na more sa drugaricom, s njenom čerkom, Herceg Novi, i tu sam srela prijatelje koji su mi rekli, pitali su me jel radiš, ja sam onako povremeno bila neka svirkica, ovako privatno nešto, za neki rođendan i to, ali rekao sam da ruduckam tu i tamo, ali ništa posebno, studiram, i oni su rekli, čuli smo da Cocktail Band, kao znaš ko je Cocktail Band, ja kažem, naravno da znam, jer oni su u to vreme bili jako popularni. Izvini, jesu imali i tad pevačicu pre tebe? Jelena Svalo je bila sa njima. Da, ona je pre tebe bila, jeste. Ja sam znala za njih, naravno, jer su oni bili jako popularni u to vreme, mi smo svi izvodili na svojim tim svijetnicama njihove pesme. Da. Njihove pesme su bile na, zaista jako puno u medijima, prisutni su bili jako puno i na radiju, si mogu da čuješ svaki dan. Ali su te čuli negde? Da, nisu oni mene čuli. Oni su u to vreme menjali pevačicu. Jelena je izašla iz benda i oni su pravili audiciju za novu devojku. Ja za to nisam znala, nisam pratila ta dešavanja uopšte toliko puno u to vreme. Naravno, pričamo o godini 2000-te kada nije postojao YouTube. Kada nije postojao... Ovoliko produkcija, televizija... Ništa, nije postojao Viber, nije postojao WhatsApp, nije postojao... Društvene mreže koje su sve, da... Ništa, nula. Nije postojao Instagram, Twitter, ništa od toga. Imao si mobilni telefon... I par gledanih kanala. Tako je, sa kojim si mogao da se javiš, da pustiš SMS poruku, eventualno MMS, eventualno sliku neku, i to je bio kraj svega. Tako da i naša informisanost je bila skučena, u suštini u odnosu na ovo sada. Nije bilo loše, meni je iskreno tada bilo mnogo lepše za život. Kad smo rekli i pomenuli, izvini, sa društvene mreže, to je zaista meni onako zanimljivo. Da li si nekad pisala nekome pismo? Pa ono, čekaš razglednicu, pa pismo. Bože, naravno. Pa ono, kao čekaš, vidi, trebala bi za 2 dana da stigne, a pismo, ono. Zar to nije neki divan osjećaj? Mi smo bio i danas imam punu kutiju pisama, iz srednje škole i posle sa fakulteta imala sam društvo koje je odlazilo u inostranstvo da živi. Recimo, drugarica srednje škole, otac joj se zaposlio u Americi, ona je otišla u Ameriku da živi. Nas dve smo se dopisivali tako što smo pisali jedna drugoj pisma. Pa smo u te koverte stavljali fotografije koje su umeđu vremenu da ti njoj pokažeš kako izgledaš, šta se desilo u tvom životu, kakve, da li ona promenila boju kose, da li se ošišala, da li sam se ja, ne znam, plava ili sam crna, onda mi uzmemo par fotografija, stavimo unutar, pa smo stavljali unutra jedna drugoj razne neke poklončiće. Recimo, to je bilo vreme, zaista, ja bih najviše volila na svetu da naša deca mogu da dožive to. Da dožive to. I nije loše zaista pričati im o tome. Tako i pokazati im sva ta pisma. Jer mi smo svi u osnovi ipak ljudi. Tako, sa emocijama. Svih istih emocija. I isto ih prosto naše razumevanje i mozak kako funkcioniše emocije, oni to mogu da shvate kao nešto što je jako lepo i da im ti objasniš
da to i dan danas može da se neguje i gaji i da ne moraju da provode 10 sati dnevno na telefonu i na društvenim mrežama, na iPadima, tabletima, već ne znam šta. Ali kažem ti, u to vreme kad smo mi odrastali, sve je nekako išlo od usta do usta. Malo smo otišli od teme, izvini. Da, uglavnom ja sam došla, pričali smo o tome kako sam ja uopšte došla u koktelove. Da, 2000. godina je bila prekretnica u mom životu. I to je obeležilo, eto da kažem, taj moj izlazak iz anonimnosti i ulazak u svet javnog, biti, šta znači biti javna ličnost. Taj moj drug me je pitao, čuo je naravno da Cocktail Band menja pevačicu, da oni prave audiciju za novu devojku i da bi ja bila po njihovom mišljenju, nekom prijateljskom internom, idealna za to. Sa meni me rekla, zašto ti misliš, pa šta ti je, čovječe, super pevaš, plava si, mlada si, slatka si, Jelena je potpuno ono isti fazon, oni ne bi, bukvalno se ne bi osetila nekad u drastična promjena, mislim, u velikom smislu ta neka razlika. Ja sam prvo rekla, ma kakvi, ne dolazi u obzir, neću, ja to ne želim, ja nisam za to, nisam ja uopšte u tom fazonu, ja nikad nisam to želela. I onda su oni takav pritisak izvršili na mene da sam ja jednostavno rekla, dobro, ajde, ali bukvalno tim rečima, ajde, dobro, više, okej. Došla sam sa mora, drug me je ponovo podsjetio da je audicija još uvek u toku. Da bi trebalo da se javiš. Ja sam zaboravio na to. I kao, ja sam onako, znaš, sakrila se u mišiju rupu, misleći da oni neće se zvati uopšte mene. Međutim, on me ponovo istimao za to i ja sam rekla, u redu, gde treba da se pojavim i kada. I on je rekao, reći ću ja sa tobom da se upoznamo sa njim, pošto su oni moji prijatelji, Cocktail Band i on su se družili u to vreme. I on je rekao, ajde, ja ću te odvedem da te upoznam sa njima, taj prvi kontakt da napraviš i posjećam i tebi sve da objasniš šta i kako. I tako je bilo. Ja sam se, u to vreme su Zoran, Bojan i Dejan bili, da kažem, frontmeni, njih četvorica, je li tako? Njih trojica. Trojica su bili osnivači Cocktail Banda, menadžeri u poslu. Kako ti je bilo na samom početku? Trojica iskusnih muzičara, jesu ti bili onako sa nekim savjetima, moraš ovako, onako, ili su te prihvatili baš onako nekako? Prihvatili su me kao mlađu sestru, jer mi smo se zaista svi tako i postavili i oni su 10, 11 i 12 godina ukupno. Mislim, njih trojica, onako da kažem, stariji od mene. I u to vreme ja sam imala 22, a oni su imali, eto, znači 32, 3, 4. I dosta više iskustva i tog muzičkog staža. Imali su porodice, imali su već i decu, Dejan i Bojan, male ćerkice. I Zoran još uvek nije imao u to vreme decu, ali imali su porodice, bili su jako uspešni u poslu, pristojni, dobri prijatelji, dobri kolege, divni saradnici, što su i dan danas, naravno. Ali, obzirom da sam, ja sam se pojavila na toj audiciji, naravno, oni su mene hteli da čuju kako pevam, kako baratam sa repertoarom, kako pevam na engleskom, kako pevam narodni repertoar, zabavni repertoar, i rekli su mi na osnovu svega toga što su čuli, naravno, da oni moraju da čuju još nekih par devojaka koje su već bile zakazane za slušanje, i kad budu skupili utiske o svakoj devojci, kad se budu oni dogovorili i definitivno doneli odluku ko bi to mogo da bude sljedeća članica Cocktail Banda, oni će naravno svima nama da jave šta su odlučili. I ja sam to, nakon toga, mislim, naravno, moj život je nastavio da se vodi istim tim, mislim, naravno, na životu koji sam... Ništa se drastično nije promenilo. Do trenutka dok meni nije stigao poziv od Bojana i da mi Bojan rekao da su oni odlučili da ipak to budem ja. Da oni ne žele više da slušaju ni jednu devojku posle mene, jer im je to gubljanje vremena. U suštini, dogovorili su se da je to besmisleno, jer oni su nakon audicije sa mnom shvatili da je to to. Da oni sa mnom dobijaju jedan, onaj, da kažem, ultra all inclusive paket svega što je njima potrebno za posao. A posao je bio na jednom profesionalnom nivou. Znači, oni nisu bili neki band koji je tek tako, eto, oni su imali i albume iza sebe, imali su... U to vreme su bili jedan od najpopularnijih bendova. Kod nas jedini band tog tipa. Tako je. Jedini band. U to vreme nije postojao niko u Srbiji ko je radio na taj način da ima ženski vokal. To je u Hrvatskoj postojao magazin, postojali su Novi Fosili. U Srbiji smo postojali samo mi. U to vreme je bio
da kažem, na muzičkoj sceni desio se i OK Band, ali OK Band je imao samo Gorana kao lidera. Tako je, vi ste negde u isto vreme, da kažem, počinjali. Jeste, potpuno smo u isto vreme radili. Znači, OK Band i Cocktail Band, mi smo u Beogradu. Ali su imali nekako svoje fazone, razlikovali. Bili ste super, ali ste se skroz razlikovali. Potpuno smo. I svako svoju publiku imao, je li tako? Mi uopšte nismo bili konkurencije jedni drugima. Mi smo naprotiv bili toliko dobri prijatelji, toliko smo dobro sarađivali, ovako smo se stalno, mnogo smo volili da se družimo i na putovanjima i na snimanjima i na gostovanjima. Oni su zaista divni momci, ali kažem ti, u to vreme smo bili samo mi smo vedrili i oblačili u Beogradu. Ti ne možeš da zamisliš kako je to izgledalo. To su godine u kojima nije bilo ni ovoliko klubova, postala su dva kluba u Beogradu gde su bili redovi po 400-500 metara je bio red da se uđe u klub. Da se uđe u klub, da se sluša Cocktail Band. Ja sam znala za to pre nego što sam došla u band, jer ja sam znala ko su oni. I meni je bilo suludo da stojim u takvom istom redu i da čekam da uđem i da pijem piće da bi slušala Cocktail Band. Ja nisam bila u to fazonu. Moje drugarice su išle da ih slušaju dok je Jelena bila sa njima. Ali ja, meni je bilo van pameti da stojim negde sat vremena da bi slušala Cocktail Band. Jer kao, okej su oni, ali ja to, mislim, to nije bio moj stil života, način nešto da ja sad kao stojim u redu i čekam. Da bi ja godinu dana kasnije bila član tog benda i gledala te iste ljude kako stoje u redovima da bi ušli, da bi slušali nas. Šta se promenilo u tvom životu? Pre si bila jedna mala slatka devojčica koja, eto, ima talenat, a onda si već postala deo jednog ozbiljnog muzičkog tima. Bili ste svuda i verovatno, kako su mediji na to gledali? Sve je bilo drugačije i tad je sve bilo, bilo i manje novina, manje televizija, ali mislim da ste možda imali bolju saradnju. Ma, bolju saradnju sa svima, veruj mi, ovo je sad takva jedna loša situacija što se tiče medija. Nažalost, da. Kada su pristupa pevačima, javnim ličnostima, sve se je okrenulo. Ranije su novinari bili zaista novinari, voditelji su bili, evo, u ovo vreme, kažete, čast izuzecima, kao što si ti, i postoje zaista još dosta divnih tvojih kolega u tvom poslu, ali u to vreme su svi bili potpuno onako dobri u tom poslu, dobri saradnici, poštovali smo mi njih, oni nas, uzajamno smo se podržavali. Granica između profesionalnosti i privatnosti je negde postojala. Uvek postojala, naravno, i 90% akcenta u svakom razgovoru je bilo isključivo na posao. Znači, šta si novo uradio, čime se baviš, znači, kada će novi spot ili novi spot, aha, ko je radio, gde ste ga snimali, kako je izgledalo snimanje, možemo da pogledamo, imate novu pesmu, ko je radio novu pesmu, ko je pisao tekst za novu pesmu, kako ste snimali, znači, o tome smo pričali jer mi smo pevači. Znači, i pisalo se, pričalo se o našoj poslu. Izdavao albume u nekim navratima? Naravno, ja sam tri albuma sa njima snimila. To me interesuje. Koliko se čekalo? Kako je bilo ono? Pa, otprilike jedan godišnje. Da, jedan godišnje. Ja sam možda čak imala više, ja sam 5 godina bila sa njima, ali smo za tih 5 godina snimili 3 studijska albuma, jedan live album sa koncerta u Sava centru, pošto smo mi u to vreme imali za tih 5 godina koliko sam ja bila sa njima, doživjeli smo i taj Sava centar koji je bio 2001. godine. Pečat negde svakog, ne samo Beograđanina, da ga kažem, ali pevača koji se bavi ovde, taj Sava centar ima neku dušu. Čini mi se da dosta ljudi radije će napraviti tu koncert nego u areni, iako je ona veća, iako može da je napuni, mislim. To je negde... Arena je postala prespešna. Arena više ušte nije sada sinonim ili neki parametar za uspeh. Nego takmičenja. Takmičenja jeste. Nije to više. Ja hoću da odem da slušam Eros Ramazzotti u areni. Tako je. Ali sve ovo drugo kod nas što se dešava u areni je... Ja uvek radije biram Sava centar. Mnogo se bolje osjećam, imam neku emociju i na bolji način doživim to što slušam. Isto. Kogod od mojih kolega pravi koncert u Sava centru, ja se baš radujem da odem da poslušam. Jer je intimnije, lepše je, nekako je to. I čak je i sada i Dom omladine počeo da pravi koncert, odnosno sad se zove drugačije Kombank dvorana. Odlično je mesto za koncerte, jako su ga lepo sredili, dobra je akustika, dobro je to sve za koncerte. I po meni je bolje da te sluša i odabran broj ljudi. 5000 nekih divnih slušalaca nego 40 ili 30 podeljenih karata po školama gde deca ni ne znaju gde su došli ni zašto su došli, ali ti si brojčano napunio taj prostor i rasprodao si koncert i posle toga ti je cena skočila i imaš, da kažeš, piše se kako si ti napunio taj prostor. Bez problema. Bez problema, ali u suštini
mnogo je teže napuniti tih 5000 koji će zaista da dođu. Koji će te slušati dalje negdje, dugi niz godina. Da dođu na biletarnicu i da kupe kartu za tvoj koncert. To kad doživiš u karijeri, na početku karijere, kasnije naravno to sve onda ide svojim tokom. Ali kada ti na početku karijere doživiš da rasprodaš Sava Centar samo na osnovu dva albuma koja si pre toga snimio, koji su u suštini bili od tih 10 pesama po albumu, svih 10 su bile slušane. Znači ti imaš 20 pesama koje ćeš da odsviraš na tom koncertu. Jeste izvodili i druge izvođače, kolege, i ste samo praktikovali svoje pesme. Ne, mi smo pevali samo naše pesme i imali smo dva gosta koji su bili zaista u to vreme, mislim i u to vreme. Nisu oni bili u to, oni su i dan danas, nažalost, Luis je nažalost preminuo, znamo ko je bio, naravno. Poginuo, tragično, ali u to vreme nam je gost na koncertu bio Luis i bio nam je Željko Joksimović gost. I onda su... Velike zvezde. Ne, ti ne bile i ostale, kako da. Je to bilo. To je zaista bilo, to je bila prvo jedan prestiž, jedna fantastična stvar koju smo mi mogli da priuštimo publici. Da mi smo sa njima jako lepo sarađivali. U to vreme Željko Joksimović nam je na tom drugom albumu studijskom radio tri pesme koje su bile jako veliki hitovi u to vreme, Daleko ti sreća, i ona čak bila na Budvanskom festivalu, i posle toga Zoran je imao isto njegovu pesmu Nek pukne bol, i to su sve bili i ekranizovane pesme, spotovi urađeni za te pesme, i oni su bili gosti na tom koncertu. I onda smo u to vreme mi zaista bili bend koji je bio tražen, slušan, voljen, popularan, omiljen. Svuda smo išli. U regionu, da li ste još nastupali? To me interesuje. Gde ti nešto onako ostalo? Svi mogući festivali, mi smo bili zaista onako na tim festivalima, i Sunčane skale, i Budvanski festival, i gostovanja po regionu, cijela bivša Jugoslavija. Ti si svuda dočekivan kao ono, kao, ne znam, ne mogu da ti objasnim sad, kao sada neki najpopularniji izvođači ili ne znam, bendovi. U to vreme smo bili samo mi, eto, kažem ti, OK band. I ništa od toga mene nije niti uplašilo, niti promenilo, jer je to ipak stvar karaktera, velikim delom vaspitanja i onoga što prosto okruženje u kojem si, porodice iz koje potičeš, sve to kad se sabralo i oduzelo, ja sam kroz to plivala kao kroz neko igralište. Uopšte... Sve je išlo nekako samo od sebe. Uopšte nisam opterećivala, niti sam se promenila, nisam promenila prijatelje, nisam izgubila ljude. Šta može promeniti jednu osobu koja tako iz jedne anonimnosti po tebi? Ti nisi, ali mnogi jesu i mnogi se menjaju. Verovatno si došla u situaciju da se nekad zaprepastiš i da kažeš da li je moguće da je to ta osoba koju sam ja poznavala. Promenih, prevelika... Želja u kojoj oni izgaraju ili nešto što ih... Jeste. Promenih način života, verovatno su živeli u nekoj dimenziji koja, verovatno su ceo život možda čak i maštali o tome, bogatstvo im dođe preko noći, sve im se desi jako brzo, ne snađu se u svemu tome. Dođu iz male sredine. Izgube se. I potpuno izgube kompas. Dođu u grad, u Beograd, koji ti zaista pruži sve. Pričamo o Srbiji. Znači, naravno, svaka zemlja ima neki svoj velegrad, mislim neku metropolu. Mi smo u Srbiji, Beograd nam je... Nema. Naša metropola. Dalje nema dalje. To zna se, znači da je Beograd početak i kraj. I sad neko kad dođe iz neke jako male sredine, govorimo o selima, i dođe u Beograd i odjednom je sve na dlanu, tu nastaje kuršlus. I on bi sve možda da proba, da vidi, da osjeti. Tu nastaje kuršlus, ali ne kod svih. Nije da kažem to pravilo 100%. Naravno, čast izuzetcima. Tako je, to je pravilo kod ljudi koji nisu imali postepen put do svega toga. Do toga, tako je. Jer da su imali postepen put do svega toga, znali bi koliko je teško doći do tog krajnjeg uspeha. Rezultat. Ljudi kojima se to desi preko noći, oni misle da je tako i za sve drugo ovako. Znači da se sve dobija tako. Onda to baš i nije tako.
I onda tu nastaju kod takvih ljudi, kod takvih ljudi nastaju problemi. Međutim, kod nas svih koji smo nekako korak po korak, onako išli ste do svega toga, a pritom smo svesni da nam to nije palo s neba, nego da si ti morao mnogo da radiš, noćima da ne budeš kod kuće, da spavaš u kombiju, da jedeš u kombiju, da se preslačiš u kombiju, da se šminkaš u kombiju, da živiš u kombiju od nastupa do nastupa, da znaš kako si došao do svega toga, tako koliko je. Te puta kičma bolila, koliko te puta nisi spavala noćima, spavala, koliko puta da bi zabavio druge, da bi bio odmoran na sceni, da bi bio ti na bini, da bi oni bili srećni, da bi ti nekome ulepšao venčanje, rođendan, maturu, apsolventsko veče. Znači sve smo mi u to vreme to radili i jednostavno da shvatiš kao tvoj posao. Naravno, voliš ga najviše na svetu, ali nemaš krila da bi poleteo, tako. Nego si prizeman, živiš jedan normalan život, umeđu vremenu imaš porodicu, živiš privatno kao sav ostatak sveta koji se ne bavi javnim poslom. I ako to na vreme uklaviriš i shvatiš, ti si onda super. Onda si negde onako, doživjet ćeš, da kažem, jednu lepu karijeru, imat ćeš uvek prijatelje u poslu, uvek ćeš imati posla i to je u to vreme bilo tako. E onda je došla... A ipak ti, izvini sad, prekidam te, ipak sve si imala, ali si onda negde opet odlučila se odvojiš od kopove. Pa, naravno, to je... Šta je tebi to? Jel si se zasitila svega toga ili si rekla ja možda mogu i sama? Jel to neki izazov za tebe? Šta si ti, si postala neke ciljeve, standarde drugačije? Nije to bilo. Ja sam nakon 5 godina, pričamo o 5 godina koje su... Konstantnog rada, ali tih 5 godina u mom poslu je zaista 15. Veruj mi, jer to se, ti si non stop van kuće. Ti nemaš odmor, nemaš slavu, nemaš, meni su se toliko drugarica i drugova poudavalo i poženilo, a ja nisam mogla da prisustujem na tim najbitnijim događajima njihovim, jer sam u to vreme radila i jednostavno propuštala mnoge stvari privatne, trenutke sa svojom porodicom, trenutke sa prijateljima zbog mog posla. Jer ti nemaš subotu i nedelju, nego subotom i nedeljom naprotiv, ti si na putu non stop ili utorkom ili četvrtkom kada pevaš u Stupici ili petkom kada pevaš u Sinemi, pa onda subotom pevaš u Kragujevcu, pa si u nedelju u Nišu, pa si utorak u Zaječaru, pa si u sredu u Bijeljini, pa si onda iz Bijeljine u četvrtak u Sloveniji. Pa, pritom, to su destinacije koje su nekada nezamislive. Ti možeš za jedan dan pošto da dođeš dotle, ali onda shvatimo da moramo da spavamo iz mesta u mesto. Znači, nema vraćanja kući u Beograd, nego se ponese torba, kofer sa stvarima za 3 dana i onda ti sa nastupa na nastup iz hotela u hotel. Presvučaš se, ideš dalje. Presvučaš se ili nekad i nema hotela, nego nemaš vremena za hotel. Mislim, to je zaista takav period bio i hvala Bogu da je bilo tako, jer tako je super. Ali si se možda negdje i zasitila, možda si rekla... Zasitila sam se, znaš čega. Ono, dosta je. Koktel band je, u to vreme se, znači, govorimo o periodu, znači, već došla 2005. godina i svašta se desilo na estradi. Među vremenu. Desio se Grand kao fenomen koji je iz meseca u mesec pravio kao u fabrici, nove pevače, izbacivao nove pevače, pesme. Tako je. U to vreme su bili jako popularni ta neka prva generacija tih zvezda Granda, Slavica Čuktera, Štanja Savić, ne znam koji od momaka je bio, onaj Darko, mali Darko, Filipović. Neki su i dan danas opstali, nekih i nema, tako da sve se to negde... Oni su imali hitove, mi smo svi izvodili njihove hitove na nastupima, to je bilo zaista period kada je to bilo baš dosta slušano. Novi trend koji je nekako doneo i sve stavio sa strane. Tako je, pop muzika je više bila pa se ono out. Znači, vi ste sada staromodni, vi više niste u fazonu, ko će to da sluša, niko. Čak su i ovi bendovi koji su umeđu vremenu se pojavili, znači, e sad, umeđu vremenu se pojavljuju što se tiče bendova. Amadeus band, Tropico, OK band i dalje radi, da je neki, da kažem, drugačiji fazan, koji više miriše na narodnu muziku. Amadeus band, koji je isto onako bio tu negde jako, jako popularni u trendu, što se tiče muzičkog tog nekog, te neke, da kažem, slike. I uglavnom,
Cocktail Band mi smo došli do situacije da smo morali da većamo šta dalje. Jer, neku način, promenu morate da napravite. Moramo promenu da napravimo da bi bili u trendu i da bi pridobili novu publiku, zadržali staru, šta je to što treba da uradimo, jer godine prolaze, dolaze neko novo vreme, dolazi i prosto moramo da budemo u korak sa, vremenom, u trendu, ako hoćemo da živimo od toga i da radimo, da ne stavljamo ključ u bravu i da okačimo instrumente o klin, nego ako hoćeš da radiš i dalje, moraš nešto da menjaš. E sad, ta promjena koju su oni predložili, ja nisam želela da budem deo toga. Jer je to bila promjena protiv tebe same. Jeste. To nisi ti. To nisam ja. I ja to ne bih mogla ni da izvedem, pravo da ti kažem. Ja to, ja nisam uopšte izvođač tog tipa. Nikad bila takav pevač. Tako je, nisam bila taj za to sve. Ja bi, prosto bi to bila jedna laž, jedna smejurija. Prisila same sebe na nešto. Što... Ja ne bi ni zvučala kako treba, ne bi ni izgledala kako treba, ne bi se ni ponašala da mogu nam sad u studiju da opevam pesmu koja će da zvuči onako kao grand taj neki zvuk u to vreme koji su forsirali, ne znam, eto, upravo ti pevači. Trebalo je onda i styling promeniti, sama znaš. Trebalo je sve, promeniti. Iz korena. I onda je dogovor između nas bio da je najbolje da ja izađem iz cijele te priče, kao što je i Jelena u ostalom. Da probaš nešto sama. Da probam da nastavim sama onako kako ja mislim da treba, a da oni nađu devojku koja će da im za taj novi zvuk i novi stil i novi fazon bude nešto novo. I da je to bilo jedino normalno, fair i razumno rešenje u to vreme, nakon svih tih uspeha, svih tih nagrada, mi smo na svim mogućim festivalima dobijali nagrade, na godišnjim tim nekim dodelama nagrada popularnosti, mi smo uvek bili najpopularniji pop band, najpopularniji pop izvođač, najpopularnija pop pesma. I ti si sad u pop muzici i želiš da presečeš i da budeš nešto drugo. Znači, mora da se sve menja, mora da se menja pevačica. I mi smo se u jednom dogovoru razišli. Ti si nastupila na Budvanskom festivalu pesma Devojka za udaju. To je bio prvi? To je bilo, jes. To je bio Herceg Novi. Izvini, jesi bila Devojka za udaju? Jes. U to vreme jesam bila Devojka za udaju. Jesi li bila u nekom tom? Sad sam se ja našalila na tu anegdotu. Naravno, ja jesam u to vreme bila Devojka za udaju. Možda nisi razmišljala uopšte o tome. Da, bila sam onako slobodna, nisam imala čak ni momka, ni ništa, ali... Ali nisi bežala od toga. Nisam, naravno, želala sam da mi se desi nešto lepo. Ali ne, ja nisam tu pesmu izvodila, ja sam tu pesmu, to je bila, znači ja sam izašla iz Cocktail Banda i onda sam razmišljala šta dalje da radim. Snimila sam single i pojavila sam se na festivalu Herceg Novom, to je bila pesma Za uvek i jedan dan, koja je bila Saša Milošević Mare, on je kompozitor, tekstopisac, producent, on i Vladimir Grajić su u to vreme radili su zajedno i ja sam pristupila njihovom timu i počela da radim na svom samostalnom albumu sa njima. Kako ti je bilo? Kako je izgledao taj prvi nastup? Više nisi Cocktail Band. Super. Sad sam samo Katarina Sotirović. Odlično je bilo, zato što sam ja izašla sa pesmom, nastupila sam u javnosti sa jednom odličnom pesmom. To je bila jedna onako, to više nije bila ni toliko balada, to je bila neka onako srednji tempo, jedna toliko kvalitetna pesma koja je ostavila sve u onako u jednom... Wow, kao, prosto su doživjeli kao wow u to vreme, jer je bila pre svega fantastično odsvirana, otpevana, sve je bilo uživo odsvirano, jedna ekipa muzičara divnih koji su radili na toj pesmi, tekst fantastičan, aranžman, sve zaista, zaista, evo i nakon 12 godina kasnije, ja i dan danas kad je čujem, skoro sam je čula na radiju, ja sam kao da je vreme stalo, zaista. Da kažem da je to jedna od tih pesama koje ostanu i koje su ti, da kažem, ponos u karijeri, da kažeš sutra preko sutra, kad god je pustiš, ona nema manu. Jesi imala svoju novu publiku? Šta ti se čini? Ali prosto si ti ostala, iza sebe si ostavila Cocktail Band. Ostavila sam Cocktail Band i oni su naravno nastavili da rade sa novom pevačicom. Došla je Ana Stojančićević. Naravno, ona je jedna divna devojka i ona se i dan danas družimo i šta više, ja sam nju i krstila, ja sam nju i krštena kuma, mi smo jako dobre drugarice i ja sam nju u prvo vreme savjetovala jako puno oko posla, pomagala sam i prvih 6 mjeseci sam bila na bini sa njom. Što je jako retko i divno čuti. Svaki put stajala pored nje na bini, dok ona nije pevala sa njom bara bar, dok se ona nije opustila i snašla, da kažem, u tom poslu.
što nije bilo slučaj kad sam ja dolazila u koktel band, jer Elena nije stajala sama, nego sam ušla odmah u vatru. Sama si u vatru, ali možda nekad i bolje tako, prosto da negdje se iščeličiš sam. Jeste, ali posle eto došlo neko novo vreme i Ani je bilo zaista mnogo lakše što sam ja bila tu uz nju, da je nekako naučim sve fore i fazone, da je pokažem šta i kako i da je pustim onda kasnije da ona bude sa njima, a ja da nastavim sama. I ja sam zaista posle toga, prvo koktel meni je bio jedna velika odskočna daska što se tiče svega. Ja, mediji su me već jako dobro poznavali, jer do tada je uvijek bilo Kaća i Koktel Band. Kaća i Koktel Band. Sad je bilo samo Kaća i Koktel Band. Tako je. I svi intervjui su bili sa Koktel Bandom sami. Oni su svi, naravno, prvo hteli da čuju mene i Zorana, frontmene. Njih nije zanimalo da li Koktel Band menjao gitaristu ili klavijaturistu ili već šta se menjalo iza nas. Uvijek smo Zoran i ja bili na udaru. Šta više, 80% tog udara je bio na meni jer sam ja žensko, pa je bilo interesantnije da pričaju sa devojkom, sa pevačicom nego, eto možda sa pevačem. Uvijek je bilo, uvijek je tako. I magazin je uvijek bilo akcenat na Jeleni Rozgi dok je bila član magazina. Ona je posle postala Jelena Rozga i došla na neke jako, jako, jako veliki visok nivo u poslu. Prosto, mislim, ona je prepopularna u regionu i uspela je zaista tu karijeru da ostvari na taj način super. U suštini, meni su ljudi prognozirali da ću ja da budem u Srbiji Jelena Rozga, ono što je Jelena Rozga u Hrvatskoj. To bi se sigurno i desilo da ljubav nije učinila svoje. Da ljubav nije učinila svoje, da ja nisam otišla iz Srbije i napustila karijeru. Kako ti je bilo? Ostaviti sve, karijeru, porodicu, grad, prijatelje i otići, to divno zvuči za čovekom koga voliš, ali tebi se sve promenilo, tebi je sve stalo. Ja sada kad vidim Juliju i Davida i Sašu, kad ja vidim nas četvoro kao porodicu, ja onda ne mogu da žalim i ja naravno ne mogu uopšte da kažem da sam pogrešila. Jer, kao što vidiš, mnogi od tih pevačica nisu se ostvarile porodično, nisu postale majke, nisu taj deo života. Ili to rade nekako, ali nažalost možda u poznijim godinama kad je već i teže, kad žena prosto ima svoj neki prirodni ritam i ne možeš godine nadoknaditi. Ja ne žalim, zaista, ne žalim za tim stvarima. Naravno, da je bilo lako, verovatno nije. Da, žao mi je što nisam uspela više u poslu, odnosno što nisam mogla da pružim diskografiji više, jer... Ali nisi bila tu, prosto bilo nemoguće. Nisi, naravno, nije bilo je nemoguće. Jesi ti selila u to vreme, da li se suprug tvoj selili ili ste bili na jednom mjestu? Selili smo se non-stop, ne, mi smo se svake godine selili, jer on nijedne godine nije imao osim ugovore potpisivao duže od godinu dana. I mi smo se stalno selili iz kluba u klub, iz zemlje u zemlju. Ja sam potpuno prestala da radim. Ostali su neki tragovi, da kažem, u medijima. Pesme su se i dalje slušale. Znači, pesme koje su se našle na mom albumu Devika za udaju su i dan danas slušaju se na radiju. U to vreme su se baš dosta slušale. Kako ti je bilo u toj pauzi, negde čuješ, sediš u kafiću sa mužem, prijateljicom i čuješ... Čuješ sebe, mislim, na radiju. Da, pa super. Da, ipak divan osjećaj da i dalje to neko sluša i da negde to traje. Jeste, naravno, i da to možda treba da bude meni motiv da se vratim jednog dana i da pokušam da se vratim. Znači, ne možeš ti sad, znaš, nije ni to sad kao da sad sve čeka samo mene da se ja vratim. Naravno, naravno. Nego da probam da se vratim kad deca malo porastu i što da ne. Naravno, ja sam se u toj pauzi posvetila... Od svih tih mesta, gradova, verovatno si tamo negde išla na koncerte. Da li je to negde u inostranstvu? Svaka zemlja ima nešto svoje, svog izvođača. Naravno. Šta je to drugačije u odnosu na Beograd, na našu scenu? Evo i pop i narodnu, ajde da kažemo sve. Je li skoro si se vratila? Je li taj novi zvuk zauzeo, da kažem, ceo Balkan, Evropu? Šta ti se čini? Bila si svuda? Nije zauzeo uopšte. To je neki fenomen Srbije. Odakle je to došlo? Šta ti misliš po tebi? Ne znam odakle je došlo. Verujem, i to je došlo. Ova naša, sad kada kažem, trenutno tamo već godinama muzika koja preovladava, to su uglavnom preuzete melodije iz Grčke i iz Turske. Jer ja sam živjela u Turskoj dugo i gomilu pesama koje se kod nas izvode su pesme koje su prekomponovane, odnosno prepevane, jezik turski, odnosno prepečene su na srpski jezik, ali je to ta pesma, to je ta melodija, to je taj zvuk, to je to sve isto. I dosta pesma iz grčkog tog, da kažem, neke njihove muzičke scene. Ali evo, imala sam prilike zadnje 3 godine da živim u Rumuniji. Ljudi kod nas malo znaju o Rumuniji danas. Oni
asocijacija na Rumuniju im je ono, siromaštvo, 90-te, beda. I meni je bilo, pa dok nisam otišla pre par godina. I ti sad kad odeš u tu istu Rumuniju, odeš u Bukurešt i kažeš, Bože, kako je lepo ovde. Mi živimo. Da. Zaista, ali zaista. Ja sam živjela u Bukureštu, živjeli smo u Klužu. Ljudi ne znaju za Kluž. Kluž je jedan takav fantastičan grad koji ljudi ne možete zamisliti kakav je Kluž grad. On je na severu Rumunije, više bliže Mađarskoj, ima jako mnogo tog nekog, ne kažem, austro-ugarskog tog duha. Grad koji ima tvrđave, koji ima stari grad, koji ima reke, koji ima taj deo starog grada koji je kao Skadarlija, koji je potpuno pod kaldrmom, koji ima neke građevine iz sačuvane kroz vekove opstale. Znači, ne možete zamisliti kakvi su to ljudi, kako mladi. To je univerzitetski grad, pre svega, koji svake godine primi preko 80.000 novih studenata iz cele Evrope. To su mladi koji su moderni, urbani, koji razmišljaju, izgledaju, pričaju, ponašaju se potpuno svetski, onako evropski, drugačije nego sve ovo što se kod nas dešava. Mi smo i dalje zaleđeni, nažalost, u nekim 90-im. Ja sam juče videla dva momka koji su bili obučeni kao da su iz Vremeplova izašli u vreme kada su 90-im bile one uske, pretegnute majice i oni kratki šorcevi, one Air Max patike. Ja sam se zaista osjećala kao da imam 15 i hodam Karaburmom i vidim njih dvojcu u tim pretegnutim majicama, uskim šorcićima, sportskim i tim Air Max Nike patikama i vodaju neke pit bulove sa sobom. Oni su onako, znaš, puni steroida, onako su nabili. Kao oni spotovima, znaš kad su bili, da. Ali to, znači, mi govorimo o 92. Tako je, tako. A sada je 2000 skoro 20-ta. I ti kad odeš u Bukurešt ili odeš u Budimpeštu, odeš u Zagreb, odeš bilo gde, ti to ne postoji šansa da vidiš. Ja kažem, hvala Bogu, i u Beogradu zaista postoji sve više i više ljudi koji su počeli da putuju po svetu i po Evropi, pa polako donose taj duh i taj izgled modern, urban, drugačije su ošišani, istetovirani su ili su uglađeni. Interesane žene. Pa studiraju, pa završavaju fakultete, pa završavaju mastere, pa se zapošljavaju nekim dobrim firmama, pa vode računa o sebi, rade na svom prosto obrazovanju, vaspitanju i ima toga. Kako je sa ženama i devojkama? Moja gošća nedavno je bila Ivana Jordan, dva koleginice, zaista prirodno lepa žena. Da li su zaista žene tamo opterećene kao ovde, sa svim tim botoksima, silikonima? Ma ni blizu. Jako je danas, nažalost, evo ja opet ću da kažem, ti si zaista prirodno lepa žena. Mislim, ja nemam taj problem. Ali ja nekad kažem, ja više ne znam ko je prirodan. To možeš da primetiš, ali zaista je retkost na ulici, u gradu, u klubu, restoranu, sresti jednu lepu, negovanu i prirodnu ženu. Žene koje su imale možda mogućnosti da malo... Pogotovo na sceni. Danas je sve prebuđeno, sve previše dobro. Sve što je prebuđeno, to je previše dobro. Negde je kao recept da ćeš ti uspeti. Jeste, ali znaš ti kažem, to su njima su oni su psihološki skučeni u svojim glavama, a naravno da su i skučeni u smislu nisu videli možda da postoji i nešto drugo. Jer ovde su, zamrznuti su u ovom ovde prostoru i vremenu i misle da je to najbolje i da je to put. Međutim, su žene opterećene u inostranstvu, u Rumuniji, gdje ste još živjeli? Mi svi koji smo imali prilike i sreće da živimo negde drugde i da vidiš nešto drugo, ti onda vidiš i kroz to naučiš ili prihvatiš ili ne prihvatiš, ali mi smo to prihvatili, da je to u stvari bolje nego ovo što se nudi kod nas. Jer ja sam, eto kažem, zadnje 3 godine u Rumuniji... Nisi bila opterećena, izašla si iz medija. Ne. Imala si jedan sasvim normalan život. One tamo nemaju, ne liče jedna na drugu.
zato što nemaju botoks u jagodicama, filere, nemaju predimenzionirana, prepunjene usne. Ne oblače se po klišeju isto. Priroda je nešto što je i dalje se neguje. Neguje se zdrav život, trening, boravak u prirodi, ishrana. Na to se obraća pažnja i u tom, tako se živi, u tom nekom stilu, što je to i neki životni stil, naravno, o tome se priča, o tome se piše, o tome se, tako se živi. Što se tiče muzike, oni slušaju zaista sve ove svetske neke trendove i to. Muzičari su mnogo bolje plaćeni nego kod nas. Jako, to je puta 10. Pričamo o zaista, o recimo u Beogradu, onoliko koliko ja mogu uveče u jednom klubu da zaradim, u Rumuniji zaradi, band zaradi recimo 4 ili 5 puta više. Standard im je bolji, život im je lepši i bolji i to je jednostavno tako. Mi ovde još uvek se mučimo dosta, postoji šačica ljudi koja živi dobro, ali to je jako mali procenat ljudi koji žive dobro i koji mogu sebi da priušte razne stvari. Ostatak ljudi u Beogradu, u Srbiji, živi jako teško i to je jednostavno razlika, da kažem, ono sve što sam jedna je slika, kako kažu, evo sad, jednog Instagrama i tih mreža, svi su lepi, nasmejani, srećni, bogati, ali prosto negde istina izlazi iz svega toga. To, znači, da ti kažem, Instagram je postao mesto na kojem ti jednostavno možeš za pola minuta da ostvariš i da živiš onako kako ti možda želiš da živiš, ali nisi u mogućnosti. Znači, ti možeš da postaviš sliku, to traje 15 sekundi, da postaviš fotografiju svega onoga što je u stvari samo tvoja želja i imaginacija svega. Znači, ti na toj slici postaviš srećnu porodicu, možda tvoja porodica uopšte nije srećna. Ti staviš sliku sa mužem, možda si u najgoroj situaciji trenutno sa mužem, možda ste u svađi, možda su ljudi... Iz psihologije. Da li to pomaže toj osobi ili ona to misliš da radi zbog nečeg drugog? Zbog same sebe? Je li to nekad pomoć? Evo, ja imam loš dan, ali si nekad rekla, sad ću staviti neku lepu fotografiju da se malo raspoložim, dosta mi je više ružnih stvari, ne mogu da slušam. Ima i toga, naravno. Onda pokupi dosta komentara, prelepa si, goriš, grmiš, divna si. I popraviš sebi dan. I tebi je odmah tu, sve super i tako. Ili si stavio jednostavno jednu laž o sebi, sad postoje besplatni photoshopovi na kojima postoje opcija stretch, slim, znači ti možeš sebi da produžiš noge, da produžiš, da suziš struk, povećaš grudi, sve je prstom. Znači ono, skupljaš, produžiš, mi smo se čak jednom toliko dobro zezali u svem tome, u tom photoshopu, mi smo takve... Znaš da photoshopiraš slike? Ja recimo ne znam. Znam da photoshopiraš slike, jer nekad u mom poslu, da kažem, ono što ja volim da obradim sliku. Naravno, dodaš malo boje, malo senke. Jeste, nekad je bolje da se slika obradi, da se poveća svetlost na toj slici, da se izoštri slika, nekad je slika na telefonu, to sve što je slikano telefonom, nekad je možda markice mutnije, pa postoji opcija koja se zove, ne znam, da se to izoštri, da ti prosto kad prevučeš ona postane jasnija, bolja je fotografija. Što je bolja fotografija, ona ima više lajkova, ima više... Prosto ljudi se više zakače za tu fotografiju, pre će biti šansa da ona bude na explore posle, da je Instagram sam postavi na explore, da bi što više ljudi moglo da dođe do te fotografije. Ali zaista nisam do sada obrađivala fotografije u tom smislu da sam smanjivala nos, da sam povećavala usne. Naravno, to su već neke drastične stvari. To su već stvarno, moje koleginice to rade, jer ti možeš na Google da pronađeš, ukucaš recimo ime nekog izvođača ili pevačice, ukucaš pre i posle. Ili recimo pre Photoshopa i posle Photoshopa. I ti tačno možeš da vidiš kako oni izgledaju kada su masni, sijaju se, ili imaju bubuljice, ili imaju... Već im je nos u prirodi. Ti nju kad vidiš u prirodi, ti vidiš da to nije taj mali nos koji ona s Photoshopom sredila. Znaš da nije operisala nos ili već, ne znam, skinula ga, smanjila ga. Kad smo već kod toga...
da li si za estetsku korekciju, ali u granicama? Jesam, naravno. Jesam i sama sam bila, da kažem, eto, imala par nekih estetskih zahvata na sebi, ali to je zaista bilo jako davno. Zbog nečega se kajem, zbog nečega ne, ali, eto, konkretno sva sreća, pa sam to radila pre 13 godina. I nakon toga nikad ništa više, nikad u životu više nisam ušla što se toga tiče na kliniku za estetsku hirurgiju, ali sreća, eto imala sam sreću što je to bilo jako davno, što je to sad sve, da kažem, što nisam nastavila. Preterala. Nisam preterala, nisam nastavila da to radim i što, eto sad u 42. da kažem, napunila sam 41. znači ušla sam u 42. godinu i izgledam kako izgledam. Znači, normalno odolevam vremenu. Jesi zadovoljna? Jesam. U zrelim si lepim godinama. Je ti nekad smešno kad pogledaš svoje slike od ranije? Kako sam se šminkala, oblačila? Joj, vidi boja kose. Pa da. Je to tebi slatko? Svako vreme nosi svoje nešto, verovatno. Ma naravno, ja ne znam. Verovatno će i meni sad za 20 godina ovo danas što sam obukla možda biti... Biti smešno. Pa ono, moglo sam možda i nešto bolje. Da. Na primjer, ajde. Ali u suštini prezadovoljna sam zaista kako izgledam i kako se osjećam. Ali to je opet nešto iznutra. Iznutra. Naravno kompletan da je iznutra, život. Ali je i spolja. Ja sam presrećna što nisam do sada otišla i punila jagodice, prepumpala usne. To se zaista vidi da to nisi. To se vidi i to se to nema se potrebe tako objašnjavati. Vidi da je to tako strašno. Je. Znači to ljuto yes. žene, ja ne znam, ja bi zaista volila da idem od jedne do druge i da ih pitam, samo ovako da je pitam, zašto si to uradila? Je li moguće da si novac dala za to? Da. Meni je samo to fantastično da su one platile da se unakaze. Ali platile, ti si novac dala da se unakaziš do te mere da si, možda si čak i ružnija nego što si bila. Pa recimo ja, evo, pogledam nekad, otvorim novine, TV, verovatno i tebi 100 puta pao na pamet, kaže šta joj je ovo trebalo? Ona je juče bila jako lepa žena, simpatična, mislim niko nije savršen. 100 puta, evo ja sad kad vidim neke pevačice, zaista su se toliko izdeformisale da ti nju, osim ako ne piše ko je, ne možeš da prepoznaš. Ti si u šoku da li je to stvarno ona. Da. Jer ti je, znaš, iz nekih vremena, ja sam eto 20 godina u poslu, ja njih sve znam iz perioda kada to nije bio trend i to nije bilo što, to nije postojalo kod nas. I onda ih vidim sada i to je stvarno strašno. Jako malo od njih je uspelo da se izbori sa time i da ostane zaista udosledna tome da stariš, pa stariš. Ne možeš svako da vreme to, nosi svoje tako je, ti ne tako. Možeš to da zaustaviš. Najgore što se one, jako malo njih postoji koje su se ugledale na taj neki svetski trend, kako žene u svetu stare, javne ličnosti, voditeljke, pevačice, glumice, kako da to može da se da bude i prirodno, da prosto... Jesu ti super zanimljivi trendovi sad je u trendu velika zadnjica, svetske zvezde, kao, ne mogu, jesi primetila moj stav, recimo, možda sam u krivu, da svetske zvezde sve ono što im je mana, oni pretvore u vrlinu. Tako je. Ali ovde se to onda pretera, čini Ali mi se. Ali govorimo o svetu. Da. I oni od sve svoje loše stvari naprave nešto lepo. Ali da ti kažem, pričamo o mašineriji koja je, mi ipak živimo u Beogradu, u zemlji Srbiji, koja je u jako lošoj situaciji. Finansijski, ne postojimo u univerzumu za neke, za ljude sa kojima pokušavaju naše pevačice, glumice, devojke, uopšte privatno, ovako, anonimne devojke, da se poisto većaju. Pričamo o jednoj Kim Kardashian ili o jednoj Beyoncé Knowles koje su na nivou planete uspele u poslu. Tako je. I to je za njih potpuno jedna druga, one su na drugoj planeti, što se tiče nas. One od toga zarađuju veliki novac i izdržavaju veliku količinu ljudi oko sebe. Znači, to je jedna mašinerija, ta jedna Kim Kardashian, oni su samo produkti svega toga i to je jedna ozbiljna firma. Oni više nisu, oni više nemaju, da kažeš, ajde privatni život. Oni su sve prodali. Oni su prodali sve. Oni su prodali svoj život, svoju intimu, svoju privatnost. Sve su... Tako je. Sve je biznis i sve je novac. I ona će da radi to što radi da bi sledećih
4 generacije njihove imale, bile obezbeđene finansijski i da bi oni mogli prosto da vladaju kao jedna porodica, jedna imperija u show biznisu i da, to, i da, i da je to to. Ja bih se malo vratila opet na tebe. Sviđaju mi se tvoji stavovi, tvoje mišljenje, zaista jako zanimljivo. Šta je tebi bilo, šta je najteže pada ženi jednog profesionalnog sportiste, recimo kao tebi? Da li je ta selidba, da li je novo društvo, da li klima, šta je to tebi što je nekako ono padalo teško? Je li ti to padalo teško ili si to doživljavala, ništa. Evo idem u novi grad, sad ću da vidim nešto ne, novo? Ne, ništa od toga, mislim, eto, to, od svega toga što si nabrala, ništa od toga. To tako toga, možda se čini nama, da. Nije padalo teško, naprotiv, ako si osoba kao ja, ja sam jako društvena, volim nova poznanstva, jako mnogo volim nove ljude oko sebe i volim da širim zaista druženje i da upoznajem nove ljude, tako da što se toga tiče to je meni bilo super. Videla sam jako puno lepih mesta, naravno nije to bilo uvek sve sjaj, ma kakvi ljudi ne mogu da shvate da to nije ni blizu, mi prvo nismo u ovom sale, nažalost, nije imao, on imao lep posao i lepe klubove, ali nije to bilo svaki put Madrid, Barcelona, ne znam, Milano i ne znam već gde, nego si ti morao se da živiš u jednoj konji koja je grad u centralnoj Turskoj. To je grad za koji ljudi u Srbiji ne znaju da postoji, osim ako ne gledaju turske serije pa se ponekad spomene Konja. Konja je najveći muslimanski centar u celoj Turskoj. Znači, to je kao da živiš u Srbiji, recimo, negde gde je najveća koncentracija pravoslavne vere, blizu nekog najvećeg manastira. Jesi morala da poštuješ njihove običaje? Naravno. Kao stranac, znači nema... Naravno da sam... Šta je to što ti je teško padalo? Evo, sad jako zanimljiva. Šta ti je bilo nešto što je ono... Prosto ti si pravoslavka, Srpkinja si, ono negde... Pa ništa mi nije teško padalo, osim toga što si, recimo... bio skučen u smislu tog nekog u nabavci, jedeti se nekad svinjsko meso, ne možeš da ga kupiš. Nemaš jer gde ne da postoji. Ga kupiš. Možeš u Istanbulu, koji je grad od nezvanično 20 miliona, zvanično 17 miliona ljudi. I naravno da postoji evropski i azijski deo. I da ti u Istanbulu, koji je isto u Turskoj, možeš da kupiš sve. Znači, možeš da kupiš sve što poželiš. Ali u jednoj konji nekad baš i ne možeš. Na primjer, onda poštovala sam naravno ja njih. Oni su mene zaista prihvatili jako lepo. Ja sam u to vreme ono bila, mislim, kratka plava kosa, istetovirana, drugačije izgledam, drugačije sam, prosto sve im je drugačije. Ja upisujem dete od 2 godine u vrtić koji je potpuno jedan vrtić muslimanski gde su vaspitačice sa maramama pokrivene, vezane. Ali si mora da pošleš neki dress code kad dođe? Ne, toga nema. Ne, to nije... Oni što se toga tiče, oni su potpuno otvoreni, to ne postoji, oni znaju da smo mi stranci i da tamo u toj konji naravno da su postale još stranci, tu su postale ljudi koji su radili možda u ambasadi, neki u diplomatiji, u nekim tako tim nekim krugovima gde su, naravno, došli iz nekih drugih krajeva sveta, Evrope, ali u suštini to je to što tebe nadogradi kao ličnost, što vidiš razne stvari i doživiš razne stvari, upoznaš razne ljude, živiš u nekoliko potpuno različitih kultura. Jedne godine si u Italiji, koja je, mislim, Italija, ono, sve je wow. Da li ima neko da ne voli Italiju? Neverovatno nešto. Živiš u jednoj Sijeni koja odoleva vekovima, mislim, uspela je da odoleva što se tiče nekih, ajde, ono, ima neku tradiciju zaista vezano za kulturu, za neke dešavanja koja su, mislim, gotovo taj, da kažem, taj palio, ta trka konja svake godine u Sijeni koja se održava na trgu, to je, kroz vekove postoji, oni dan danas to imaju i neguju. Uopšte ta Toskana, ja sam sećam se, živjeli smo u zgradi u Sijeni, koja bili smo na poslednjem spratu, imali smo veliku terasu i ti sad oko probudiš se, staneš ujutro na tu terasu i jedino što vidiš je jedan zamak ovako preko puta tebe, jedan proplanak, onako proplanak, brda, onako brda, i taj zamak
koji je recimo iz 1170 i neke godine je tu, od tada je tu i on je i dalje tu. I ti sad nekako sediš tu i kao, Bože, hvala ti na svemu. Ali zaista si onako zahvalan, eto, za životu, što ti je uopšte dao priliku da vidiš takve stvari i da živiš tako nešto. I naravno, u tim trenucima se više nisam ni kajala što ne pevam i prijelo mi je što nisam deo džungle, strade, uopšte jednog haosa koji je u to vreme, naravno, kreta ovde da se dešava kod nas. Naravno, u to vreme došli su reality programi, došli su sve više i više i više i više. Jel ti se dešavao da upališ TV da vidiš, ne mislim na reality, nego konkretno šta se to dešava na muzičkoj sceni, šta je sad novo? Naravno, jeste. Jesi sve vreme pratila? Pratila sam, mi smo imali Total TV, kad god smo se selili negde, morali sam da nosimo to, jer nam je to bio jedini beg od svega toga. Ti poludiš prosto ako ti 24 sata dnevno slušaš program koji nije na tvom jeziku, koji nije uopšte, ti ne znaš ko su ti ljudi, sve ti je strano. I onda ti je super da imaš Total TV, ali u to vreme čak ni YouTube nije bio toliko, to je pre 10 godina, evo, zna ekipa koja radi, mislim, tvoju emisiju, znate šta je YouTube sada, a koliko je trebalo vremena da dođe do ovde, do svega toga. I nije bilo to tako dostupno, tako da nam je Total TV bio nešto što nam je bilo onako podmoranje da se ima u kući, da bismo mi bili, prosto da bismo mogli da gledamo neku domaću seriju, da bismo mogli da gledamo vesti na našem, da bismo mogli da vidimo nešto, te naše sve neke naše programe. Ja sam u to vrijeme, sad ću se volila da gledam Prvi glas Srbije, to me je jako zanimalo da gledam. Da li bi učestvovala, recimo, da te sad neko pozove? Da li bih učestvovala u takvom formatu? Pa, znaš šta, to je bilo za ljude koji su tek bili, hteli da se probiju u poslu i koji su bili onako... Bilo je i dosta poznati glumaca kasnije i uspešnih. Kasnije, da, ali u početku, eto, da kažem, u to vreme su bili ljudi koji su bili potpuno onako anonimni javnosti i uspeli su da se, neki su uspeli, neki nisu. Ne znam, u to vreme, eto, ja da kažem, sad iz tog perioda Davor Jovanović je ostao, Sara Jo, Nevena Božović, ne znam, Marija Mikić koja je u Beogradu zaista poznata i popularna u klubovima i peva, uspela je da kažem da se odvoji u tom poslu, ona je u to vreme tako počela. Tako da meni je u to vreme to bilo zaista nešto što je bilo podmoranje da se ima i da pratim trendove i da se prosto malo nekad rasteretim, ali samo u granicama tog tih, da kažem, TV kanala i programa, nekog dobrog filma da mogu da pogledam i tako. I onda ti iz godine u godinu menjaš zemlje, iz jedne tako Italije, onda odeš u jednu Tursku, onda iz Turske odeš, ne znam, pre toga bili smo u Nemačkoj, pa smo bili u Litvani, pa smo bili u jedno vreme u Beogradu, sali igre u Partizanu, onda smo otišli u Rumuniju i tamo smo bili prethodne 3 godine. Bili smo i u Bukureštu, bili smo u Klužu. I eto, ja sam decu rodila u Italiji, sam rodila Juliju, u Ankari sam rodila Davida jer je Saša te godine u Ankari igrao. I opet eto i 2 različite kulture, potpuno porođaj na 2 mesta različita što se svega tiče, pristupa uopšte, mislim, svemu tome. I zaista mogu da kažem da sam srećna žena zbog svega toga, puno iskustva imam. Volim da pričam o tome sa ljudima koje to interesuju i da čuju, koji nisu površni i nisu onako, da kažem, vole da čuju nekad nešto drugo, vole da saznaju neka naša iskustva o svemu tome. I, nažalost, jedino što mi je žao što smo sad u mom poslu u vremenima gde to više nikoga ne interesuje, nemam uopšte veliku podršku što se tiče medija, što se toga tiče. Naravno, imam vezano za moju poslednju pesmu koju sam snimila u junu mesecu. Vrelina je jako dobro prošla. Sad te prekidam, izvini, mi ste se vratili, malo ste zamenili uloge. Sad negde je tu tvoj muž, možda da tebi vrati, on se negde oprašta, čini mi se, profesionalno. Jeste, on je ove godine završio karijeru. Da li je možda došlo vreme da sad malo zamenite uloge? Ili će on, naravno, prosto i dalje će da se bavi nečim, ali prosto da on možda malo bude sad tebi neka vetar u leđa, potpora koju si ti njemu davala. To se upravo i dešava sada. I interesuje me, da li misliš zaista da je bitno za jednu zdravu bračnu zajednicu da 2 bračna druga moraju da imaju svoje potrebe, svoje poslove da bi se osjećali ispunjeno? Naravno.
I, naravno, najveći da li je istina da iza svakog uspešnog muškarca stoji uspešna žena ili obratno, ono, šta ti misliš? Ne znam, znaš šta, u suštini najveći kućnosti u našem braku su i bili u periodu kada ja nisam imala svoj posao, kada se ja nisam bavila svojim poslom. Jeste lepo, naravno, najlepše na svetu je biti majka, otac, uopšte, roditelj, ne govorim samo iz ženskog ugla. Tako je. Uopšte, biti roditelj je zaista dar od univerzuma koji se desi, nekome se, nažalost, ne desi nikada, svima nama kojima se desi, znamo šta to znači. I to je divna jedna stvar i ja bih voljela najviše da svako može da prođe kroz to. I naravno, žao mi je uvek kad se desi da onaj neki ljudi koji baš i nisu za sve to, pa onda postanu roditelji, a prosto možda nikad nisu ni bili za tako nešto, za tu ulogu, pa onda deca pate i uopšte nisu posvećeni toj deci. Ali svi mi koji zaista našu decu gajimo i 24 sata smo dnevno tu za njih, znamo što to znači. Kako si se odlučila? Vi ste se vratili porodično i onda si ti rekla ja ću ponovo da idem, eto, da se bavim time. Jeste, ali sve to nekako jedna strana, ali ti kad imaš posao koji voliš da radiš, koji ti nije opterećenje, koji ti je najveća ljubav, naravno posle porodice i dece, prijatelja, onda tu nastaje problem što se ti osjećaš nezadovoljno. Ja sam se osjećala jako loše. Probala si ti, imala si svoj butik, kažem, modom si se bavila, lepo, ali to je sve bilo, tako je. Ništa od toga, to nije meni donelo neku, da kažem, zadovoljstvo. Ličnu satisfakciju. Ništa od toga, dok se ja nisam ponovo latila mikrofona, dok ja nisam ponovo čula osjetila, da zvuji ta struja i da se to... Kako je bilo posle? Ti si prošle godine na Beoviziji se učestvovala. Jesam. Kako ti je to bilo iskustvo? Eto sad, to se promenilo, videla si sistem glasanja, žiriranje. Kako ti je to iskustvo od prošle godine? Ti to je bio neki povratak, pomoglo ti malo negde da... Pa da, to smo se Bojan i ja, Bojan iz Cocktail Banda, moji prijatelji, dan danas se družimo. Eto, on više nije član Cocktail Banda. Cocktail Band kao band postoji još uvek? Ne, on i postoji još uvek. Zoran je ostao, da kažem, u toj firmi Cocktail Band. Oni rade, ali to je potpuno neka deseta postava. Da li vam je nekad padalo na pamet, sad izvini, kao Tapovci što su se skupili? Ne. To vam nikad ne? Prosto ste verovatno se razišli na neke drugačije strane. Da, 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 moja naskroz, ono, zauvek na najduže moguće staze. A Bojan, naravno, ima firmu koja se zove Cocktail Balkan. Bojan posreduje u poslu, dovodi razne pevače, organizuje velike koncerte u Beogradu i, inače, uporedo sa tim poslom svira sa Odžilom, svira gitaru sa grupom Odžila. I još uvek je u poslu i tako. I onda je on došao na ideju da bismo mi možda mogli da se pojavimo na toj Beoviziji kao taj neki Cocktail Balkan, da kažemo. Kako je bilo? Kakav si efekat kod javnosti? Jel si zadovoljna? Super. Zato što smo to uradili iz nekih, da kažem, onako naj... Ne smo imali nikakve namere niti da pobedimo, niti da se nešto takmičimo. Za sebe ste nešto uradili. Da se ja malo vratim medijski u život. To je meni bilo... Kako je bilo? Divno. Super, ljudi su jedva čekali, kolege su me super prihvatile, imali smo dobru pesmu, dobar nastup, kod žirije je to sve bilo onako wow, super prošlo, kod kolega je bilo wow, jo, super ste, super si otpevala, super si izgledala, to su ljudi na Instagramu delili, hvalili, podržavali nas, zaista je bilo super. Znači, to uopšte nije bio promašaj, to je bilo nešto što je meni trebalo u tom trenutku da bude u novinama, da bude prisutno u medijima, da jednostavno ljudi znaju da sam se vratila i da znaju da sam sad tu. Tako, da znaju šta radiš, koje su to pesme. To je tvoj spot Vrelina koji je... To je posle toga došlo. To je došlo, znači, naravno, najnovije, najsvežije. I ja sam jednostavno posle te Beovizije shvatila da ja još uvek treba da radim, ne samo ovako sa bendovima nastupa. Nego nešto novo da pružiš publici. Nego i nešto novo, ali sama, konačno da uradim nešto potpuno, ono, kao ranije što je bila Devojka za udaju, pa ti sad vidiš spot, pa piše Kaća Sotirović, Devojka za udaju. Ili Kaća Sotirović, ne znam, Bolja bolja. Ili Kaća Sotirović, Glavom kroz zid. Ili šta god, to su sve pesme za uvijek jedan dan, ne znam, duet sa Dadom Glišićem, koji je fantastično, mislim, jedna pesma, ono, spot smo čak i uradili u to vreme, divan, jedan video snimili.
da se postoji na YouTube. Ova posljednja pesma, kako da. Se, nažalost, sad je jako glupo što moram da te pitam, ali sve ide ono, broj pregleda da. Na Instagramu, na loše. YouTubeu. Loše, to je sve, to se kotira jako loše. Ali opet ali... tebi ne utiče na ne. Tvoje, ti kako? Nastupaš ili imaš pozive. Naravno. Ona, to mene interesuje. Šta je to? Kakva je to paralela kad se povuče taj broj pregleda i tvojih nastupa ili koncerata kojih pravi, to nekako negde, nekad nije srazmerno. Nije, ne mora kažem, da bude uvek... Naravno da nije srazmerno, da. Jer danas možeš da kupiš sve. I to ljudi koji gledaju, koji prate, to naravno, to više sad nije nikakva tajna. Tačno se zna kolika je cena, koliko košta koliki broj pregleda. I sad, postoje čak i agencije koje boostuju, koje ne, ti ne moraš da, ti sad ne moraš ni da kupiš preglede, ali možeš da boostuješ da ti tvoj spot izlazi jako često ljudima kao prvi, kao predlog da te kliknu, da kliknu na tvoj spot. Znači, ti možeš da kupiš sada da ideš na Instagramu, imaš opciju promote. Ja to često radim. Uložim ne znam, 20-30 dolara, neko uloži mnogo više, pa ti iskače na svaki, kako listaš, pa na svaka 2-3 storija ti iskoči kao reklame, kao plaćeni oglas, kao što ti izlaze reklame za šampone, za kreme za lice, za restorane, za šta god, ti tako možeš i svoj proizvod da izreklamiraš na Instagramu. Znači, dovoljno je samo da se registruješ, da daš, ostaviš broj devizne kartice, deviznog računa i da ideš na opciju promote. I kada ti administratori odobre tu promociju, tebi će se tvoj spot, zavisno se tamo šta si kliknuo, 3 dana, 5 dana, možeš da odrediš tačno koji broj ljudi želiš da dosegneš, koji sloj ljudi želiš da dosegneš. Da li to tebi pomoglo sad u tvom... Pa pomoglo mi je što se tiče spota, veruj mi da jeste. Jer ja sam par puta otišla i napravila promociju svog spota na Instagramu. To je znači minut jedan sam stavila da mi se promoviše na feedu i stavila sam promociju par dobrih profesionalnih fotografija koje sam uradila umeđu vremenu. Radio ih je moj kolega i prijatelj, on je inače klavijaturista u Tropico bandu, Predrag. Inače se kao fotograf predstavlja kao Mr. Yellow fotograf i on radi modne fotografije, radi... zaista jako dobro radi tu fotografiju. To mu je hobi, bez obzira što Stetar svira uporedo sa Tropico bandom od početka, od kad Tropico postoji. I ja sam imala želju da radim sa njim, da sarađujem i on je meni uradio fantastične fotografije, koje su najnovije fotografije, koje su trebali znači, da isprate taj novi, moj povratak u ovim sada godinama, moj imidž, kako želim da se sada predstavim i da prosto i novinari mogu da preuzimaju te fotografije, da štampani mediji mogu da ih preuzimaju i ja sam tih par fotki isto par puta stavila na promociju. I koliko to si je, aktivna sad, to je da mi prekidam te, koliko onako. Imaš nastupe, sad imaš porodicu, dvoje dece, da. Verovatno tebe niko ujutru neće pitati kad dođeš umorna, ono... Da, pa ja radim, malo ja sam teže, to svesno dozirala, pravo da ti kažem, ja sam uvek mogla da se... I ovo što sam uradila sa novom pesmom je bio stvar mog izbora, što se tiče muzičkog pravca koji ću da gajim i negujem. Imala sam opciju da uđem u svet autotuninga, i da uđem u svet popularnog zvuka i da budem samo još jedna u masi, jedna od. Pritom, ja mislim da mene ljudi ne bi prihvatili da sam to uradila, jer postoji mnogo boljih u tom poslu. Ti si htjela da budeš autentična. Ja sam htjela da budem potpuno autentična na drugoj strani koja nema veze sa ovom stranom, jer ja nemam šta tu da tražim, zaista. Ja sam jako veliku pauzu pravila. A tu pauzu nije pravila ni Nataša Bekvalac, ni Jelena Krleuša, ni Severina, ni, ne znam, sve ove pevačice koje su jako popularne u tom poslu, ne znam, da li je to sad, ne znam, Maja Berović koja je tu u posljednje vrijeme popularna. Pričamo, naravno, o izboru svih vas koji sada gledate, to je sve ipak vaš izbor. Šta ćete da slušate i šta ćete da gledate. Ali mi ne možemo da osporimo da su oni popularni. Oni jesu popularni. I ti kad pogledaš koliko nastupa sve te devike imaju, moje koleginice, to jeste zaista jako veliki broj nastupa. Ali mnogo rade. Mnogo rade i mnogo ulažu u sebe. I to su velika ulaganja i zbog toga im se i vraća, zato što dosta ulože i dosta se vrati. One ulažu u marketing, ulažu u izgled, ulažu u pesme.
Nataša Bekvalac je rešila da promeni stil potpuno. I ona je godinama gajila jedan pop zvuk, to je bio zvuk, onako jedan svetski, modern zvuk, u saradnji sa, ne znam, Brajom, koji je pisao zaista te neke njene najveće hitove, najbolje tekstove, koji su zaista neosporno veliki hitovi u našoj muzici, u zabavnoj muzici, ali je shvatila da je 2019. i da ona, ako želi da prikupi i mlađu populaciju, a ne samo ove koji su do sada nju slušali. Mora jer nešto mi svira, novo mi svi da. Imamo godinu više. I sad i ona više nema 25, i ona ima 39, 38, 39, skoro 40. I ni ona više nije devojčurak i klinka koja sada je na početku karijere. Znači, ako hoćeš da ostaneš u tom poslu, ti moraš da prikupiš i mlađu populaciju. Sela je i razmislila kako da prikupi mlađu populaciju. Ko je sada popularan? Cobi je popularan. Cobi će da mi radi novu pesmu. Makar se isposvađala sa svim prethodnim saradnicima. A kakav je tvoj stav za dalje? Šta ćeš ti? Koji su tvoji planovi? Da li ostaješ verna sebi sa primesama nečeg možda? Evo, ja sam to i uradila. Ja sam zato radila pesmu u saradnji sa Savtak Babyjem, koji je u toj elektronskoj muzici u Srbiji, da kažem pop muzici u Srbiji, najbolji što se toga tiče. I ljudi koji slušaju tu vrstu muzike znaju kako radi Savtak Baby. Njega vole DJ-evi koji puštaju u gradu muziku, vole da puštaju njegove mikseve, njegove obrade. Ljudi koji gledaju na YouTube-u vole da ukucaju Savtak Baby pa da puste 5-6 njegovih najboljih pesama, da im ide. Znači, ja koliko puta sam otišla negde, ono, bilo gde, ljudi na playlistu stave 5-6 njegovih pesama. Vole da ga slušaju ljudi u regionu, vole da ga slušaju ljudi u Srbiji, vole da ga slušaju. Mi na svojim nastupima, ja kao, eto, s bendovima sa kojima sarađujem, mi na repertoaru imamo pesme Savtak Baby, Ljubi me brzo, Savtak Baby, ne znam, Tri poljupca ili već ne znam šta, on je jako mnogo tih pesama dobrih napravio. Tako da, što se toga tiče, ja sam namenski htela da sarađujem sa njim, jer to volim da slušam i ja kao privatno. Volim da izlazim na ta mesta gde se sluša ta muzika, gde se pušta ta muzika, volim to da pevam i smatrala sam da je to što se mene tiče jedino što bi mi prijelo i što bi bilo, to je to. To meni nije donelo ni dve svirke više u životu. Veruj mi da nije. Ali mi je donelo sreću, što je najpotrebnije. Tako je. Poslovno, donelo mi je jako puno pohvala od strane kolega, od strane medija, od strane običnih nekih ljudi koji kažu kako ti je dobra nova pesma, koliko ti je dobra, kako je drugačija, smorilo više sve ovo jedno te isto. Tako mi kao, svima je drago što sam uradila nešto drugačije. A ipak si ostala dosledna sebi. A ostala u pop muzici, ostala sam tu, znači nisam uopšte prihvatila taj najnoviji neki zvuk koji je, ja razumem sve to, nešto od toga mi se i svidi, verujem, i ne mogu da kažem da mi se baš ništa od toga ne sviđa, od te nove muzike svidi mi se, ali govorimo o ljudima koji imaju 22-23 godine i to je normalno za njihovo vreme. Da će slušati. I normalno je da će da se, i govorim ne samo o publici, nego i o izvođačima. Znači, to su neke nove generacije koje treba tako da pristupaju poslu, jer sam i ja imala 22-23 i znam kako je izgledalo u to vreme. Ali da ti kažem, i mi smo u naše vreme imali, skakali smo uz Idemo na Mars, i Žena zelena, i 90-te, i Džugani, i Funky G, i Samo u snu, i slušali smo i, ne znam, i rap u to vreme, i hip-hop u to vreme u Srbiji je postojao, i postojalo je zaista sve i svašta si mogao da slušaš. To je ono što smo mi u to vreme imali, to je sada ovo što se kod nas sluša i plasira. I nije neobično, naravno da nije neobično da mi imamo Rastu, Cobija, te prosto izvođače koji furaju taj fazon muzički, jer je ovo sada njihovo vreme. A naravno, s druge strane, izbor
publike je šta će da sluša i na čiji će koncert da ode. I to je tako uvek bilo. I ti i ja sam išla u srednju školu u kojoj je pola odelenja slušala punk. I pola odelenja je slušala punk, a ova druga polovina je podeljena bila na neke sitne ogranke. Jedni su slušali heavy metal, jedni su imali duge kose i mlatili su glavama, a jedni su slušali Džoganija, a jedni su slušali Cecu. Jel razumeš? I toga će uvek biti. I toga će uvek biti. I ništa sada trenutno nije toliko strašno i neobično. Možda je malo strašnije nama koji smo prolazili kroz sve to u poslu. Ali mi tebi želimo da ostaneš ti dosledna tako kakav jesi, jer smo nekako navikli na tebe. I prosto to je zaista valjda, kad čovjek navikne na nekoga, iako te dugo nije bilo, vratila si se nekako i novija, i svežija, iskusnija, ali si opet ti. Jeste. Hvala ti što si odvojila dosta vremena za nas. Da. Što smo popričali onako zaista iskreno i otvoreno o svemu. Nadam se da ti je bilo prijatno. Bilo mi je super jer retko kad imamo priliku da kažete što želite, verovatno. Da kažemo i da budemo prosto i da nas neko nešto normalno i pita u krajnjem slučaju, jer smo uvek ograničeni sa vremenom, govorimo uvek o minut ili dva koliko traju gostovanja, u nekim, da kažem, dnevnim formama, ili je to najviše 5 minuta, koliko ti mediji dozvoljavaju? Nama je cilj da u ovoj emisiji, u stvari, iako ja vodim i uređujem, negde da moji gosti budu u prvom planu i da čujemo, jer ljudi vole da čuju nešto i lepo iz njihovih privatnih života. Mi ti želimo puno sreće. Ti si stara škola, znaju da je nešto. Da, da. Cela moja ekipa ti želi puno sreće u tvom daljem radu. Mi ćemo te pratiti. Nemoj da praviš više mnogo pauza. Pa ne, sad razmišljam zaista šta je sljedeće. Da li je možda sljedeće da se možda konkurišem za Beoviziju, pošto vidim da je to onako postalo jedna dobra prilika da izbaciš novu pesmu i da kažem, eto, da pružiš publici nešto novo. Ne u takmičarskom smislu, sad da kao imam neke ambicije da pobedim i da idem na Eurosong, ne do tog nivoa, ali možda je Beovizija nešto čemu bi trebalo da razmišljam. I naravno, jesen, zima, da vidim šta se dešava sa novom pesmom. Vrlina se sluša i dan danas to što je jako mali broj pregleda na YouTube-u, to uopšte nije merilo da li ljudi pesmu znaju ili ne. Ko treba znaje, DJ-evi je puštaju u klubovima, najboljim beogradskim klubovima. Znači, mi kad kažemo najbolji beogradski klubovi, zna se šta su, to nisu kafane i restorančići, to su veliki beogradski klubovi, znači, beogradski noćni život koji može da ponudi samo najbolje DJ-eve i najbolju muziku. DJ-evi su prepoznali da im je Vrlina nešto što im treba na svojim set listama za puštanje, tako da je meni to najveća pobjeda, veruj mi. To je bio i cilj koji smo Sevdak Baby, ja i Nataša, moja drugarica koja je pisala tekst, koji smo nekako u početku i imali u planu. To se ostvarilo i vidjet ćemo šta dalje i kako dalje. Šta god da budeš radila, svaki novi projekat zaista ispratit ćemo. Želimo ti puno sreće. Hvala. Naravno, privatno i poslovno. Dragi gledaoci, to bi bilo sve od danas. Mi se vidimo idućeg ponedeljka. Prijatno i doviđenja.